Briza, Čuferenc. Braća Puč i njemu fali vrata još. A mlad je, ne vrata njima. Ne vrata ko napačka. Pa krenu ponovno, kad ostari on, mislim kad napuni godinu. Što bi stari rekli krajic. Koliko je star? 4,5 godina. A je. Jaša mali ima kila na tezu. Brizani. Mira, nije. Sve, ja sam je ljuban izraz. Ne da neće ovo što je živi, to je najbitnije. Jesi boj ikao? Nije dvojic. A? Jes. Pogodimo svaku nedelju. Svaku subotu. Nek se uči, a? O koga sam bi New Aldi se napašao? Brizu! Učemo ga vidjeti okutovićno. Jest. Nedalja. Stari kordaš, hore mušeći sad. Jest. Stari kuki. Jest. Mošćanca, braća, Porća.